Guinnessove rekorde sam počeo da obaram još 2013. godine. Otvorila se jedna platforma nova na Guinnessovim rekordima gde si mogao da snimiš od kuće po njihovim pravilima snimak i da pošalješ Guinnessove knjizi na pregled i oni to kasnije da odobre da to bude zvaničan Guinnessov rekord. Sve se to radi po strogim pravilima. Uključene su po dve kamere, po tri kamere iz više uglova i ja sam došao na ideju da probam da oborim neki rekord tada. Nisam ni sumljao da će to da mi ide baš tako dobro kao što je to i kasnije se ispostavilo da bude tako. Te godine sam prvi rekord koji sam oborio je najviše kašika balansiranih na licu. Tada je rekord bio 17 kašika, držao jedan dečak iz Kanade. Ja sam prvi rekord koji sam oborio, posle njega 21 tih kašika na licu. Međutim, tu se pojavila jaka konkurencija iz Rusije i tako dalje, tako da smo se mi preko godinu dana takmičili u tom izazovu i zadnji moj rekord pobednički od 2013. godine, neporaženi dan danas, je 31 kašika balansiranih po celom licu istovremeno. Moraju da stoje 5 sekundi zajedno i to je ispoštovano, ja sam dobio rekord. Neke specijalne kašičice ili kašike? To nisu specijalne kašike, to su obične kašičice. Tamo pravila nalažu da moraju da budu od nerđajućeg metala. Negde su bolje i veće kašike kada se stavljaju, negde su bolje manje. Tako da, da bi to sve bio veliki rekord, naravno da moraju da budu manje. Međutim, rekord sam po sebi uopšte nije lak. Pa ja sam vežbao za taj rekord dugo vremena, kažem, to je preko godinu dana trajalo nadmetanje. A ako ga bude neko oborio, bit će nov izazov za mene, za sada nemam konkurenciju. Vidim po komentarima i po Guinnessovoj knjizi kako je to promovisala od početka godine, da su ljudi fascinirani celog sveta. A kašičice, te 31, koje su sa slike i koje su sa tog videa, su poslate u Londonu, u Guinnessovom predstavništvu i one će da budu izložene u neki od muzeja Guinnessove knjige. Za sad mi nije javljeno, ne znam gde će da budu izložene, ali zasigurno da će da budu izložene i majica sa mojim potpisom je poslata. Ali to nije jedini rekord koji si ti postigao obarajući te Guinnessove rekorde. Da, to nije jedini rekord. Ja sam obarao Guinnessove rekorde 26 puta u 11, znači različitih kategorija. To znači da sam obarao i tuđe rekorde i moje rekorde. Znači, zasigurno je nov Guinnessov rekord kada oborite i svoj rekord. Čovjek magnet? Čovjek magnet me zovu u svetu. Ovde ne, ja sam jedan običan čovjek koji voli da se takmiči, koji je sportskog duha, koji voli da se druži i tako dalje. Ja sam između znači, ovog rekorda koji je najpoznatiji, najviše kašika balansiranih na licu, držim i rekord najviše kašika balansiranih na telu. To je 79.
rekord je oboren 2016. godine. Znači, ja sam uspeo da postavim 79 kašika koje stoje na celom telu. Zatim imam rekord u kockicama. Najviše kockica stavljenih na broj 1, vezanih očiju 30 sekundi je 29. Rekord koji dalje nije pobeđen. Najbrže vreme 10 kockica da se stave na broj 1, 6,84 sekundi. Zatim, najbrže da se razmota rol na toalet papira 9,8 sekundi. Najviše šnali zastavljenih u kosu za 30 sekundi 54. Najviše stik notesa zalepenih na lice u minuti i u 30 sekundi. I tako dalje, i tako dalje. Najbrže da se naređuju šakovske figure i u timu i u pojedinačno, što je jedan od mojih, da kažemo, omiljenih rekorda, jer ja sam šakista, igram šah, imam ekipu u selu, tako da se takmičimo, mešana ekipa Stubica, Resavica, i to je jedan od mojih omiljenih rekorda koji sam ja oborio, najbrže naređati šakovske figure. Potvrda svega je da za svaki oboreni rekord imaš sertifikat, da, što je vrlo da, važno. Da. Što se tiče svakog oborenog rekorda, Guinnessova komisija i Guinnessova knjiga šalje zaseban dokument, sertifikat da ste vi stvarno oborili Guinnessov rekord, jer Guinnessov rekordi se teško baraju. Ovo su, znači, sertifikati Guinnessove knjige. Ovde možete da vidite da ima kolograf, da je to pravi Guinnessov sertifikat. Uvek imam podršku od majke, babe, sestrića. Sestrić, on je pratio, da kažem, od početka takmičenja, i tako da i on to voli da se malo... da se takmiči, možda će da nasledi mene, možda će da obori neki rekord, ja se nadam, ali vidjet ćemo. Pa planiram i nove rekorde, najbrže vreme identifikovati 10 voćaka vezanih očiju. To je sledeći rekord koji ću da obaram, s tim što eto, i još jedan talent imam, na primjer, da meni i leva i desna ruka rade podjednako isto, tako da to mi doprinosi da i što se tiče brzine i što se tiče toga da ostvarujem velike rezultate. Ilija, dođi, obaramo rekord, da probamo da oborimo rekord najviše kockice stavljene na broj 1 vezanih očiju. Ja ne smem kockice, znači kockice moraš ispred da staviš, veži oči. Ništa ne vidiš, Dalibore? Ništa ne vidim. Evo, možete da pogledate. Znači, stavljaš između, u dve grupe. Ti krećeš da meriš vreme. Zaustavljaš me kad prođe 30 sekundi. 3, 4, start. Možeš da izbrojiš koliko sam kockice stavio? 27. Za 30 sekundi, ali su sve na broj 1. Jesu. Znači, moj rekord Guinnessov iz 2013. koji je neoboren, 29 rekord. 29 kockice za 30 sekundi. Idemo ja otvorenih očiju, dobijam 5 kockice, jel? 10 isto. 10. Ali Ilija će da postavi. Isto ovako kao kod bez između ruku. Ilija, promešaj kockice. Promešao ih je.
ti misliš da ću ja ovde da... da se provarim? Ko će da startuje? Idemo na znak start, znači 10 kockice da stavimo na broj 1. Ja kad kažem 3, 4 sad, pošto ja ne vidim. 3, 4, start! Ja sam 9 složila. 9, pa evo ja sam... 2, 4, 6, 8, 10. Ja sam te stigao vezanih očiju. Ali ja moram nešto da ti priznam. Kaži. Ja sam bila pripremila 3. Nije bitno. Komercijalno dostupan toalet papir treba da se koristi u zapakovanom pakovanju 240 lista i da ima 2 sloja. To su znači pravila. Jedna ruka sme da se koristi, druga ne sme da se koristi, da se pomaže ni na koji način. Ilija, da vidimo ko će da pobedi u tebi i mene. Na znak start, krećemo od motorama, pa ko pobedi na kraju. 3, 4, start! Umrao si ga otkačiš. Dva puta otkačiš. Imaš pravo da se pomažeš ustima. Da, da. I za koliko si sad odvio ovu rolu? Pa ja mislim da sam tu negde oko 10 sekundi. Šta kaže ukućeni kad vide ovakve rolne papire, odmota? Pa ništa. Ja kvarim to lep papir. I to je to. Ja mislim da je svetski rekord bitniji nego nekoliko stotina rolna toalet papira. Sada ćemo da pokažemo jedan rekord koji je iz, da kažemo, nauke. Imamo 4 limuna koji će da budu baze za baterije. I imamo kovanice koje su bakarne i imamo ekstere koje su pocinkovani. Kada sve to povežemo, ova 4 limuna bi trebalo znači, da stvore neki napon od 3,5 volti, pa i više da bi mogla da se osvetli ova mini dioda. Znači dioda. To ćemo da pomoću unimera da pokažemo koliki je napon na te limune. E sad, fora je, rekord Guinnessov je najbrže napraviti bateriju od limuna i osvetliti diodu. 3, 4, start! Stop. Koliko? 43,70. Guinnessov rekord trenutni je 50 sekundi. Evo možete da pogledate da ta dioda svetli. Evo, 1,69. Znači 1,69 volti kada je znači pod opterećenjem sa diodom, evo dioda svetli. 3,73 volti u praznom znači hodu sa LED diodom 1,66. Znači pokušaj bi bio validan za rekorde. Imamo rekord za najbrže naređati šahovske figure pojedinačno. Znači, ja sam ređam i bele i crne figure.
S tim što u jednom momentu može samo jedna figura da se postavi na polje, ne mogu da se hvataju više figura istovremeno i jedno i drugo vreme se sabiraju, tako da bi to bio rekord koji i jednu i drugu stranu, znači skup vremena. I to je jedan od mojih omiljenih, znači, rekorda. Pošto sam ja inače i šahista, tako da to je jedan od mojih omiljenih. Idemo, 3, 4, start. Ajde, pokušamo ti i ja. Ovako, a? Ja inače igram šah. E, može. Idemo, 3. Start. Ko ti rekao da diraš šah? Svaki čas. Hvala, hvala.